Niko ništa neće. Trebala bi kuću očisti. Oj, doće gosti, nisam ni dokle. Aj, začešćeš ti to. Brzinu bi ja da mi neko pomogne. Djeco! Ovo si ti malo aktivirat, ha? Daj, moram ja sad gledam TV, nek ti njih dvoje pomognu. Trebam veće očistit, suđe oprat krevet, zategnut veš sam. Zategnut ovo, gdje sjedimo. Čeće, ljudi, sjes. Pa ne mogu se sama. Pomoć ti samo ne galami. E, razlete se malo ovdje, djeci očistit, to vi ne znate. Ete, suđe, zategnite ono. Pika sobu i veš. I šta ja, suđe, jel? Još da zategnem, znači mama tako mota. Jesel? Pa dragi, nalazi mi šta je ovo? Mogao si bar ovo pokupit. E, mesra, to sam opravo složio sam, što hoćeš? Ništa, samo ti. A, žene. Bolje da sam sama oprala, a nije bi posla imala. Nije samo saprat suđe. Eto ga. Pa dragi, hazme, šta je ovo? Ostavi to, ne diraj, šta mi uradi od prozora? Pa još baš sam ti nabrsuo. Pa samo si zamijelio. Mu ti unutra prdavo. Šta se ovdje zategao? Posto u krpu nosim se stoći u jač. Može sama, ne može sama kad joj pomogne. Ne imate li osjećaja i zašta? Od. Ja da sam tijela, ja ga ovako ne bi mogla zategnut, pa gore nek što je bilo. Pa jel teško? Eto, tamo podvučeš. Čas posla. Ne daj Bože, ja sam vas WC poslala da očistite. Treba mi ona krpa iz sobe. Evo mama, smotao sam veš i zategnuo sam krevet. Da je to? Nisam još raznio. Evo sad ću. Ma šta sad ispuštaj to? Kad sam izlete mi kuće? Šta si složio, samo mi još pogužu. Pa ni sušilca ne izvače toliko. Pa to peškira savjet ne zna. Nek su igrice pomazane u rukama. Viš ti kako vam zateg ovaj krevet? Pa sina Andre, ne treba ti DNK test. Tačno se vidi ko ti je čača. Šta je njoj? Šta ja znam, pusti je. Vidiš da je ustala na lijevu nogu. Pa fino sam već smoto. Ja sam suđa opravo. Nikad čišće nije bilo. Još sebi fino zateglo tamo da legnem da gledam TV. Ne znam, ajmo. U ovoj kući!